gdje sam imao planove, kao i svi mi, jednostavno. I onda u jednom trenutku shvatite da se vi morate boriti za život, da nema druge. Jednostavno, zaboravite sve ono ostalo što ste mislili da ćete uraditi, nema šanse, jednostavno ne možemo i vraćamo se na dijalizu. Moj današnji gost je Marinko Divjak, koji je pre 17 godina u potpunosti promenio svoj život. Pre toga se jako dugo borio sa bolešću bubrega. Međutim, 2009. godine dolazi do transplantacije i on dobija bubreg i kreće u jednu potpuno drugu životnu priču. Šta je sve tome prethodilo i kakav život sada ima, kazat će moj današnji gost Marinko Divjak. Marinko, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Hvala vam što ste se odazvali. Imam jako puno pitanja koje se najmanje tiču medicine, najviše se tiču onog stanja, onog duhovnog i duševnog stanja u kojem se nalazi čovek kojem prvo kažu da mora ići na transplantaciju, a posle život koji poslednjih 17 godina vodite. Ajde da se vratimo. Dakle, vi ste do 2004. mislili sve u redu, ja sam najzdraviji čovek na svetu. Apsolutno. Nisam ni pomislio da ja mogu da se razbolim. Ne samo to, ni prehladu nisam imao. Jednostavno nisam imao čak ni knjižicu za zdravstvenu. Nisam išao kod lekara uopšte. Jednostavno, pazi, to je moja greška. Trebao sam ranije odlaziti na kontrole, jer i moja majka je završila na dijalizi. Tako da je to verovatno bilo i uzročno posledičnih tih promjena koje su nastajale polako, ali ja ih nisam osetio polako. Imao sam inače povišen pritisak koji nisam regulisao odmah, da kažem, zbog da jednostavno nije me to tako ni zanimalo. Ja sam se osjećao dobro i mislio sam da je to sve u redu. Sve do jednog trenutka dok bili smo baš na Zlatiboru, dok nisam počeo da se otičem kao žaba, počeo sam da noge, ruke, nisam mogao da spavam. To je bilo, morao sam sedeći da spavam. Tako da nisam ni znao o čemu se radi. Jednostavno, to je bio šok. I onda sam stigao brzo u Novi Sad, gde su me oni doktori uradili analize i konstatovali su odmah da je hronična bubrežna insuficijencija. To znači da otkazali su bubrezi, oba bubrega. Ali, znači, oni su verovatno meni nagoveštavali da će biti nešto tako, jer jednostavno nisam ja to tolerisao, jednostavno misleći da proći to, otko to meni da bude. No, međutim, desilo se, kad mi doktorica rekla da idete u bolnicu i ono što ste uradili, sad zaboravite sve ostalo, sad morate da se borite za život. I kako izgleda to je? Dakle, kakav je to šok u životu? Koliko ste imali godina? 55. To vi ste u najboljim godinama, da tako kažem. U najboljim godinama, to svi kažemo mi koji imamo preko 50. U najboljim ste godinama. Kakav je šok to za vas? Pa to je, ja nisam mogao da zamislim, ja sam maksimalno radio, imao sam svoju firmu, radio i to je bilo, ja sam imao planove, kao i svi mi, jednostavno. I onda u jednom trenutku shvatite da se vi morate boriti za život, da nema druge. Jednostavno, zaboravite sve ono ostalo što ste mislili da ćete uraditi, nema šanse, jednostavno ne možemo i vraćamo se na dijalizu. Šta da radimo? Tih 60 dana sam bio u bolnici, urađena mi je fistula, to je vaskularni pristup za dijalizu. I u međuvremenu je urađena i priprema za transplantaciju, što je jako bitno. Mislim, to rade kod nas u Vojvodini, na kliničkom centru, tako se radi. Istog trenutka se radi i priprema za transplantaciju, pa ako si sposoban za transplantaciju, ako su ostali organi dobri, onda se stavljate na listu za transplantaciju. Stavljam sam odmah za listu za transplantaciju, no međutim, morao sam da idem u Bačku Palanku 5 godina. Na dijalizu? Na dijalizu, da. Ovdje nije bilo mesta, tad je to bila gužva, katastrofa, radili su 3 smene, nije bilo dovoljno mesta i Bačkoj Palanci je bilo mesta i svaki drugi dan sam išao Novi Sad, Bačka Palanka, to je otprilike 100 km. Kako izgleda dijaliza? Ajde da objasnimo
ljudima koji nas sada gledaju. Dakle, koliko dugo ona traje? Ona u stvari, da objasnimo, ona u stvari pomaže organizmu, na neki način odglumi ulogu bubrega. Tako je. Pomaže da taj organizam ipak funkcioniše kako treba. Koliko dugo ste vi na dijalizi? Koliko to traje? A vreme trajanja jedne dijalize je 4,5 sata. Znači 4,5 sata. Tu imate malo problematično, stvari to spasava život. Imate 2 debele igle, žao mi što nisu poneo da vidite, to je strašno. I tu vas ubadaju ruke 2 i onda krv protiče kroz dijalizator, kroz mašinu i vraća se prečišćena. Znači, dijaliza prečišćava krv od otpadnih materija koje se stvaraju u toku, kreatinin, ureja, bilirubin, ostale stvari koje su štetne. I tako 4,5 sata i onda jedan dan imate pauzu, pa onda opet drugi dan. Posle dijalize je katastrofa. Znači, čovjek bude iscrpljen, umoran. Kad uđem kući, pošto putujem još uvek, ja zaspem istog trenutka i do ujutru se ne budim. Ujutru bude malo živneš, međutim sljedeći dan opet morate na dijalizu. Tako da je to stvarno mučenje, ali spašava život. To je najbitnije. O čemu razmišlja muškarac u 55. godini koji je do tada bio hiperaktivan, imao svoju firmu, mogu da mislim koji je to nivo stresa, odgovornosti i tako dalje, koji dolazi u situaciju da sada mora svakog drugog dana 4,5 sata da tamo leži i da bukvalno prolazi kroz jedan vrlo težak i stresan period. Jeste, jako stresan i jednostavno, mislim da i taj stres doprineo da se ide ja na dijalizu. Ne samo visok pritisak, bile su stresne situacije u poslu, znate, kad je privatni posao ili kad bilo koji posao koji vi radite, koji volite i koji hoćete da radite, uvijek je nađe se neki stres. A stres je jedan veliki okidač, posebno za bubrežne bolesti. I ostale nisu imune na stres, ali bubreg je izuzetno osjetljiv. I vjerojatno je cijela ta kombinacija visokog pritiska, stresa, naslednog faktora dovelo do toga da me otkaču bubrezi. Nema tu neke mnogo filozofije. Vi se borite za život i shvatite onog trenutka kada krenete na dijalizu, shvatite da vam je to jedini izlaz u ovom trenutku. Jer to je čekanje transplantacije, znači cijelo vrijeme je to čekanje transplantacije. Znači čekate kad ćete dobiti poziv, jer hronična bubrežna insuficijencija, to je znači zataja bubrega, prestanak rada bubrega, se radi na 3 načina lečenje, na hemodijaliza, peritonealna dijaliza i transplantacija. Transplantacija je najbolji vid lečenja i jedno se čeka da se dođe do transplantacije, a onda u međuvremenu to je tavorenje, to je mučenje, tavorenje i preživljavanje. Jeste vi imali nadu da ćete, da ćete doći do transplantacije? Kako da ne, pa ja sam, inače kad smo mi radili, Klinički centar Vojvodine je radio Produži život akciju, zatim smo radili Šansu za novi život, pa Budi dobar, postani heroj. U svim tim akcijama sam učestvovao i apsolutno sam verovao da ću ja dobiti poziv. I čim sam dobio poziv, kad sam dobio poziv posle 5 godina, doduše, ja se 5 godina, ali mnogi ne dočekaju. Mislim, jednostavno tu ne može se ni birati, niti bilo kako preskakati. Kad dođe red, kad dođe mesto, kad se ima podudarnost tkiva, onda može da se uredi transplantacija. I ja sam to očekivao i verovatno i kad me profesor pozvao na transplantaciju, ja sam zaplakao i rekao idem na transplantaciju. Znači ja sam na duše verovao da će biti transplantiran. I to se desilo. Kako je taj osjećaj kad dobijete takav poziv? Pa kad dobijete takav poziv, to je nestvarno. Ali posebno ja nisam imao toliko veliki osjećaj, nego sam imao osjećaj da znam da ću ja dobiti bubreg. Jer poziva na 6, 7 za 2 bubrega.
I onda, ja ne znam kako, ali ja sam znao da ću ja dobiti tog dana bubreg. I to je vrlo težak osjećaj. Znači, u prvom trenutku to je euforija, to je adrenalin nabija. Jednostavno znate da idete, bar ja sam mislio, sam sebi sam rekao da idem na transplantaciju. No, međutim, da poslije setim se u međuvremenu da neko mora da umre da bi ja dobio. Da ide druge emocije i jednostavno čovjek mora da shvati da nije on umrao da bi bio ja transplantiran, nego ja sam transplantiran zato što je njegova porodica, odnosno porodica donora je dala pristanak. Dala jedno da i ja sam dobio život, ne samo ja, nego troje nas, 2 bubrega i jetra. Da li vi znate ko je donor? Ne znam, ali eto, mogu da naslutim, mislim. Bilo je u štampi, ali pokušavao sam etičkim komitetom, pošto etički komitet dozvoljava da se upozna kad sagleda sve te situacije, ali mora biti obostrano. Da i ona druga strana i ja da podnesemo zahtjev za pa oni da sagledaju kompletnu situaciju i da dozvole upoznavanje. Jer dešavalo se svašta. Kasnije ucjene ili pojma, neke stvari koje nisu baš za veliku priču, ali jednostavno ja sam tražio da ona druga strana, odnosno donor moj nije izrazio želju i onda jednostavno nema upoznavanja. A šta mislite, koje je u pitanju? Pa koliko sam ja... Mislim, nemojte mi reći ime. Ne, žensko je u pitanju mojih godina, koliko sam ja čuo i tako da je bila otprilike, znači, relativno mlada u to doba i imala je moždani udar i to je... I ona je spasila 3 života. Jeste, 3 života, bilo se 2 bubrega i 1 jetra. Nažalost, njih dvoje mojih, mi smo zvali samo da braća po bubregu, braća po jetri, njih dvojice su umrli, evo, sticajem okolnosti, pa da je gore neko namenuo i rekao da nastavim dalje. Ja sam tu. Dakle, kakav je život kada vi dobijete tuđ organ? Po meni to je najveće Božji blagoslov. Da vi na takav način produžite svoj život. O donorima i o porodici da ne kažem koliko je to jedna božanska misija, samilosna. Najveći stepen ljubavi prema životu, prema drugim ljudima. Kakav je vaš život? Pa moj život se ukrenuo, pa recimo za 180 stepeni. Jednostavno nije bilo više dijaliza. Jeste bilo u početku malo problematično, ali to je sasvim normalno. Kada vadite zub pa imate probleme, a kamoli kada radi se tako složena operacija, uvijek nešto se dešava, ali uglavnom sasvim drugi život. Najveći problem je bio kod meni bar pijenje vode, odnosno ne pijenje vode, jer vi ne mokrite kad ste na dijalizi i možete uzeti svega pola litre dnevno vode. Znači kako je to pola litre? Ovako kad pogledate pola litre puno. No, međutim, kad vi to rasporedite na ceo dan, dan i noć, pa to izađe, ne smijete popiti ni jednu čašu vode. Znači, jedno čekate da popijete, da imate lekove, pa da uzmete da popijete malo vode sa lekovima. To nisam znao. Da, pa verovatno, niste vi mnogi koji nisu znali, ali eto, tako je život na dijalizi. Jedan od načina, drugi način je što i crplje i tako dalje. No, međutim, sad dolazimo u drugu situaciju. Sad trebamo da pijemo što više vode i onda on dođe preko grla. I onda jednostavno, ono što je zabranjeno, onda želite, a ono što je dozvoljeno, pa i nije tako.
I jednostavno poslije toga je dozvoljen i unos svih, recimo može da jedete bananu što niste mogli na dijalizi, jer ona je puna kalijuma i onda će vam srce lepo da trokira i postoji mogućnost da otkaže. Tako da je veliki problem ne samo to, nego problem je fosfor. Ja njih imam svojom povrću, jednostavno problem je meso. Sve je problem. Znači, Kada ste na dijalizi? Da, kad ste na dijalizi. A kako ste se hranili? A kao golub. Pa moram da kažem, jednostavno to je, morate birati nešto što nema kalijuma, nešto što nema fosfora, a onda kad pogledate sve ima kalijuma, sve ima fosfora. I onda morate se malo štelovati i da uzmete svega pomalo, da ne bi preterali sa unosom, jer ako preterate sa unosom, ako uzmete kalijum, posebno što on jako bezobrazan, odnosno ja kažem bezobrazan, on je... Pa kako drugačije? Jednostavno zato što on ne boli i ne osjećate ga, a može jednostavno srce da vam stane. Jednostavno, ako imate preko 7, srce staje, a to je prilike jedna banana. Znači, Nisam znala. Pa da, pa ne samo to. Dozvoljeno od voća jabuka, recimo, ona ima najmanje i kalijuma i najmanje fosfora i svega, ali opet ima tekućine. U 200 grama jedna jabuka ima 180 grama vode. To je otprilike jedna čaša. Znači, vi ste svoju količinu vode ste uzeli da ste pojeli jabuku. Pa uzmete ako uzmete supu. Ja volim supu, ali supu niste mogao 2 kašike, 3 i završen posao. Znači, pored toga pojavila se šećer. Šećer zahteva sasvim drugu terapiju, sasvim on prebacuje na ugljene hidrate. No, međutim, ugljeni hidrati ne smete jer zbog šećera vrlo komplikovano je odraditi prehranu na dijalizi. Posle kad stigne transplantacija, onda vam je sve dozvoljeno. Sve, sem meso. Doduše proteine, sasvim dovoljno i to što je dozvoljeno. 0,6 grama po telesnoj masi. Znači, to otprilike, ako imate neki 100 kila, to je 60 grama. Ako računate da je to otprilike trećina, da su proteini, to je otprilike 180 grama mesa. Pa i ne treba vam više. Dnevno? Da. Pa dovoljno. Pa i ne treba više. Da kažem, mislim, ali ajde, mislim, zadovoljite neke. Zadovoljili sve zadovoljili svoje potrebe i svoje... Ali uglavnom, što najbitnije, ne morate sad da se ograničite na, ne znam, bilo koje voće, bilo koje, možete sve da jedete, možete sve da pijete, možete, posebno, rekao sam, voda mi izađe na usta, ali šta da radimo? Moramo da bi mogli da isperemo organizam, onda moramo da opteretimo, ne da opteretimo, nego dozvolimo bubregu da što više izbacuje ovih, jer ipak to je jedan bubreg, nisu dva. Da, taj jedan je zamenio ulogu oba, tako je. Jeste. Da se vratimo na transplantaciju. Možda je ovo moje laičko mišljenje, molim vas, vi me ispravite. Vi kada dobijete organ od druge osobe, moje mišljenje, laičko, taj organ sa sobom ponese energiju. Taj organ je živeo u drugom telu. Da li je i kod vas se pojavile neke senzacije, nešto drugačije, ili je to sad samo naša neka imaginacija? Ne, promijenio se kompletan karakter. Jer vidite, bubreg nije samo da izbacuje ne znam, te štetne materije, jeste, nego on ima endokrinu funkciju. Znači tu se hormoni, pa kortizol, pa svi znate šta on znači. Ako onaj kod ovog bubrega koji je stari, toga nije bilo. I sad vi dobijete odjednom sasvim drugu energiju, sasvim drugu značenje i imam osjećaj da se jednim delom da se prenosi, malo smo i o tome razgovarali sa ranijim koji su transplantirani, da se prenosi deo osobine od osobe koja je preminula. Znači čovjek promene nekako čak i jelo koje jede. Čak i to se promene. Znači, ja sam volio meso, sad meso mi tako, uzgredo, svaki drugi, treći dan uzmem parče
ne ide mi. Verovatno ta žena nije volila meso ili neke druge stvari. I onda pa mnoge stvari, da ne pričam. Dobro, nešto što možete, naravno. Da. I, ima mnogo stvari koje se poprime od drugog do druge osobe. Jer ne znate vi da ste to poprimili, ali znate da se ponašate nešto drugčije nego što ste bili pre toga. Ne znate u čemu je što se. A vi ste primetili da neke promene u sopstvenom ponašanju? Da. I do duše malo smireniji, bio sam ranije napišiti, brzi, sve ukupno, malo sam se utišao, ne znam da li je to bolest, da li je prenešeno od ove osobe, verovatno jeste. Verovatno je. Ali kažete da i vaše kolege koje su takođe kojima je transplantiran organ, da i oni dele, je li tako? Tako mišljenje. Isto, pošto mi imamo to udruženje koje još uvijek radi i mi razmenjujemo mišljenje, razmenjujemo svoje iskustva i vidim i mnogi da su promenili mnoge stvari. Posebno i karakter se menja. Zašto? Ne znam. Verovatno utiče i taj organ koji smo dobili. Znači, ne govori samo o bubregu, nego i jetra i srce. Tako da, očigledno ima uticaja. Da li to sada znači da vi na sve ono što vam se dogodilo možete da posmatrate sa nekom vrstom blagoslova? Dakle, svi mi dobijemo neke situacije u kojima se testira naša volja, naša sposobnost da preživimo neke situacije. Da li vi u takvom svetlu posmatrate sve ono što vam se dogodilo? Pa, pošto sam ja bio jako sam verovao u to da ću biti transplantiran. I verovatno i ta moja volja i ta moja želja i da je to doprinelo tome. Ja jednostavno, kažem, kad sam krenuo na dijalizu, na transplantaciju, ja sam rekao kući idem ja na transplantaciju, ne idem da probam idem na transplantaciju. Ja sam bio ubeđen. Vi ste znali da će to biti uspešno? Pa lako, apsolutno, pa ne može kod da biti neuspešno. Jednostavno, znate, mora čovjek da veruje u nešto, neko veruje u ne znam ja u čega, isto ja sam verovao u našu medicinu, verovao sam u dobre ljude i verovao sam da će ipak neko reći da, kao što se desilo, da bi ja dobio, ne ja, nego bilo ko, ali evo ovaj put ja. Zato mi večna zahvalnost svim donorima i onim živim i onim mrtvim, jer oni živi koji mogu dati bubrege, ima ih jako puno. Znači svim donorima velika zahvalnost, jer to je jednostavno ne može se opiše. To jedno daje strahovito veliko, ogromno. Kažete da vas je ta vaša volja i to da ste vi bili sigurni da ćete biti transplantirani, negde kao da prizove, kako da vam kažem, kako razmišljate, smeškate se. Vi prizovete tu situaciju, tako? Jeste. Baš tako. Pa evo, kažem, jednostavno neverovatna stvar, ali kad čovjek je ubeđen, kad ide na transplantaciju, a imam nas 6, 7 na toj listi i bit ćete vi ti. Ali ja kažem, ja ću biti taj. Zašto? Ne znam. I vi budete taj? Normalno. Pa kako da ne, pa tu sam, zato sam tu, jel? Inače ne bi bio tu već, jer mojih, nažalost, svi koji su sa mnom krenuli u Bačku Palanku, kad smo išli, niko nije živ. Sve mene. Stvarno? Niko nije živ. A da li su, rekli ste da su 2 dočekali transplantaciju, a od ovi ostali da li su dočekali transplantaciju? Ne, nisu. Jedan je dočekao, samo neki Kanja, ne znam ime. On je dočekao, ali je posle 5-6 godina i on je umro. Znači, životni vek našeg bubrega je otprilike 10-12 godina. Nije duži. A da imamo jednog koji ima 42 godine transplantiran. Još u Rijeci svoje vremena dok je bila, otac mu je dao. Ali kod ovih kadaveričnih transplantacija kao kod mene je otprilike 10. Pa kadaverični su od preminulih, da kažem, da. Da. Ovo su living kod živih.
trebate, kod mene, ja sam bio sa moj profesor koji me je radio transplantaciju i rekao sam mu baš jedno pre par godina, kažem svaka čast, ali ste ga uradili. Kaže, pa nisam ja, kaže, ja sam radio isto kao i drugima, samo kod tebe je sklop bio takav. I mentalni i fizički sklop je bio takav da si ti primio organ, odnosno da organ je srastao s tobom. Da, kod vas se to dogodilo kao potpuno najprirodnija moguća stvar. Kao rađanje. Ali novo. Da, onog niste svesni, ali ovog ste svesni. To je velika razlika. Kad vi ste svesni da se rađate, pa se vi probudite, često sam to pričao, pre nego što ću krenuti na transplantaciju, ja sam, naš klinički centar je imao jedan transplantacioni blok, jedan idealan transplantacioni blok i ja sam išao da obiđem njega i rekao sam sestri koja je bila tamo, ja ću se ovdje transplantirati i kad se probudim vidit ću vas. Ona kada daj, Marinko, šta ti pada na pamet? No, međutim, kad se probudio, prvo sam vidio njene plave oči i zaplakao sam i ja i ona. To je to. To je novi život. Da. Koji se ne može reći popisati. Da, mogu da zamislim kakva je to situacija. Jeste. Strašno. Ali dobro, to je jedan lep trenutak, jedan divan trenutak koji ste čekali i koji ste znali da će doći. To je najbitnije. Znali ste da će doći i došao je. Znači, treba verovati. To je ono što ja mnogo svima pričam. Treba verovati u ono što hoćete. I ako hoćete, vi morate verovati da bi se došli do tog cilja. Jer bez te vere ne vredi mnogo. Znate, ja mislim tako bar. Ako čovjek veruje da to može da mu se desi, a ako ne veruje, pa i neće se ni desiti. Vi ste vašom verom pomogli i lekarima. Razumete, vaše psihičko, ali i fizičko stanje je bilo spremno za jedan tako komplikovan operativni zahvat. Dakle, to je stvarno sam vrh medicine. Hirurgija generalno jeste kraljica medicine. Dakle, vi ste bili spremni. I nije onda postojala mogućnost da to ne uspe. Po meni ne. Nije postojala mogućnost. Pa ne, jednostavno, moja vera je bila takva. Ja nisam mogao da verujem da ja mogu, nisam verujem da će toliko čekati 5 godina. Ali dobro, nije nikakav problem kad se nešto verujem, može se sačekati. Za tih 5 godina nijednom vas nije popustila ta vera? Ne, nijedno. Ipak je dug period, treba putovati u Bačku Palanku. Pa znam, ali kada je najteže, onda vi verujete u ono što će biti. I vi znate da će to biti i kad to znate, onda jednostavno tu ste, bit ćete i verat će vam se sigurno isplatiti. Odnosno, ne da isplati se, ne misli ponovno delu i da se isplati, nego istinit će se ono u čega verujete. Ako ne verujete, džabe ga bilo. Da li vi to govorite ljudima koji su sa vama u udruženju? Da. Koji isto jako dugo čekaju transplantaciju? Da, imam i one koji su pripremljeni za transplantaciju pa čekaju. Nažalost, mnogi pokleknu. Nažalost. Mislim da tu i psiha puno znači i sad mi radimo jedan projekat, psihološka podrška pacijentima na dijalizi i transplantiranim pacijentima. Tako da mislim da ćemo ove godine da ćemo ga privesti kraju i da će biti dobar projekat. Hoćete da kažete da kombinacija mentalnog sklopa, vere, nebitno u šta je to vere. Da li je vera u sebe, vera u Boga, vera u univerzum, vera u energiju, da ta kombinacija mora dati pozitivan rezultat? Mora uspjeti. Bez vere nema ništa. Neće. Jednostavno, morate znati da za vas ima spasa i da će to neko vidjeti i ne mora, niko nije namenio meni bubreg. On je imao dobru volju, odnosno ta porodica je imala dobru volju i ona je dala jedan pristanak. Sad, ko je dobio, evo u ovom slučaju sam ja dobio. U drugim slučajima dobije drugi. Ali uglavnom treba verovati.
Marinko, hvala vam puno za ovu priču. Verujem da će biti podstak onima koji možda sada prolaze kroz takvo stanje. Htjeli sad da kažete nešto? Pa ne, htio sam da kažem da to baš to da se mora verovati i da se mora puno raditi. Znate, ne može sve to da dođe samo od sebe. Vi ako dajete, možete i primiti. A ako ne dajete, nećete nikad ni primiti. Znači, ima jedna Božja poslanica, radoj se davanju. Niko ne kaže radoj se primanju, nego radoj se davanju. Tako da, od tog davanja, evo, mi smo primili, ali mi ćemo davati, pa će neko drugi nešto dobiti. Znači, ništa ne dolazi samo od sebe i ništa nije prolazno, sve se to opet nekom vraća. Da, treba biti dobar. Ja tako mislim. Treba pomoći. Po meni je najveći greh ako možete da pomognete, a ne pomognete. I treba biti, evo, vi ste ovim gostovanjem pomogli sigurno nekome. Time što ste rekli, vi ste dali tu energiju, dali ste poklon nekome ko možda prolazi kroz ovakvu situaciju. Jeste, i volio bi da svi ostali krenu tim stopama i da oni daju, a da ne očekuju za uzvrat. To je najveći, kažem, ako si dao, ako očekivao i hvala, nisi dao, nego si prodao. Apsolutno. Evo, to je kraj. Hvala vam, Marinko, puno na gostovanju. Želim vam dobro zdravlje i da sve bude kako vi želite, pošto očigledno uvek bude kako vi želite. Jeste, baš tako. Hvala vam puno. Hvala i vama. Marinko Divjak, moj fenomenalni gost. Nadam se da vam je bila zanimljiva priča koju ste čuli, da vam je dala podstreka bez obzira na to da li prolazite kroz neke teške trenutke ili ne. Ako i dalje želite da čujete priče, ako želite da i dalje pozivamo zanimljive goste, možete podržati ovaj podcast. Sve potrebno nalazi se u opisu videa. Za sljedeći četvrtak u 18 časova također pripremamo jednu vrlo zanimljivu priču. Ostanite sa nama, ali ostanite i zdravo. Vidimo se uskoro i pozdrav.